Emisije Pocijenac vezu ovog predstavlja na najinteresantnije ličnosti iz kulturnog i javnog života, normalno i sa političke scene, ali da bi dokazali da političari nisu samo onako kruti, hladni iz skupštinskih klupa, nego da su ljudi otkrivi i mese. I ovde je jedan čovek koga dobro znate, godinama ga gledate i slušate skupštinskih klupa, mali ekran, novine i normalno Ivica Dačić. Ivica, dobroveče, narodni poslanik i predsednik glavnog odbora SPS-a i odmah ti čestitam ćerku. Drugo dete, hvala. Pa evo, pred novu godinu, 27. decembra, smo dobili ćerku. Andreja se zove, imamo sina Luku, tako da kod nas je opsedno stanje u kući trenutno i tako. Dobro, dobro. Ali to je naravno, meni je malo falilo da, ja sam navio da se ona rodi tu negde 1. januara, pošto je to moj rođendan, ali... 1. januara. Ali malo je ona požurila tako da se rodila 27. decembra. U svakom slučaju ima bar isti znak kao ja, Jarac. Je li tako? A produženo je slavlje bilo, tako? Da. Normalno, normalno. Ivice, vidimo da si... Koliko si kila ovako skinuo? Pa, skinuo sam 15 kilograma, ali to bila moram dijeta, još... Je... Pa i dijeta i naravno, fizičke aktivnosti. U svakom slučaju, cilj mi je da dođem, da skinem još 10 kilograma. Još 10 kilograma, znači. A dobro, to je... Moram da se vratim u mladost. U mladost, tako je. Mladost. Znači... Srogo treba reći. Moram da se vratim na onu težinu koju sam imao u srednjoj školi. U srednjoj školi? O, samo da ne preteraš malo. Pa možda, možda meni ljudi nisu navikli tako, jer sam godinama na političkoj sceni Srbije i znate kako, čovjek kada se bavi javnim poslom, nema baš mnogo vremena za fizičke aktivnosti i za sebe. To je tačno. I obično ljudi se vrate sebi onda kad im nešto fali. Aha. Tako da sam ja ovaj... Nedavno sam seo i razmišljao i pošto i neki zdravstveni pregledi koji sam imao su takvi da postoji mogućnost da ukoliko nastavim ovakvim tempom života da ne bude baš tako lepo kao što je, kao što je bilo. Što je bilo. Zaključio sam da je mnogo jednostavnije da se smanji pritisak masnoće u krvi, nivo šećera i tako dalje, ako se smanji telesna težina i ako se poveća fizička aktivnost. Hvala. Ivice, da li vam je neko pravio pesme? Pisao pesmu vam? Ja mislim da nije. E, ovako, kao uspomenu novu emisiju, da. Ivan Dejanović, Goran Dejanović, pardon, Goran Dejanović iz Niša, jedan pesnik, tekstopisac popularne muzike, napravio specijalnu pesmu koja se zove Ivica i Srbijica. Ovo je specijalno za vas. Kaže ovako, trebalo je žitorađa da se zove Zvezde rađa, jer tamo se rađaju izuzetna deca, ko što su, na primjer, Ivica i Ceca. Čak i posle slobe, ostave sloba, neki mu se kunu na vernost do groba, a neki za prošlost nimalo nehaje, na Ivici kažu SPS ostaje. Zidali su mnogi od karata kulu, najlepše su ruže venule u julu. U venuše mnogi, ali ne Ivica, bez njega ne može čak ni Koštunica. Bogata Srbija umira od gladi, neko očigledno mora da nas vadi. Kako da se spasi naša Srbijica, da li je rešenje možda baš Ivica? Izvolite, jedna pesma, hvala. Goran Dejanović iz Niša, da se date podsjeće na ovu emisiju. Ja malo hvala. Ti, malo vi, ali dobro. Nema problema. Tu smo. Ivice, kako provodiš ovako slobodno vreme i kako ga imaš? Koliko ga imaš? Pa, nažalost, nema ga puno, ali se trudim da slobodno vreme provodim u društvu onih koje volim i koji me vole. Jer, nažalost, život, ceo život brzo prođe. Bože moj. Od prvog dana, od kad se čovjek rodi, u stvari on se celog života bori sa tom nekom sudbinom dok li će živjeti. I ako shvatimo svaki dan kao neku pobedu nad životom i nad smrću, onda čovjek može zaključiti posle određenog vremena da on u stvari najveći deo svog života provodi sa onima koji ga ne vole. Nažalost. Sa onima koji se raduju njegovim problemima, koji se raduju teškim situacijama, sa onima koji su zlobni, koji su zavidni, pa sujetni. To nam je... I pošto sam ja proslavio pre mesec dana 40. rođendan, ja sam rešio da ostatak svog života provedem tako što ću smatrati da je svaki novi dan u stvari prvi dan ostatka života i što ću smatrati da moram da ga provodim u najvećem broju slučajeva u društvu sa onima koje volim, koji mene vole,
jer život ne treba sanjati, pa ga treba živjeti. Tačno. Imaš neki određeni hobi? Pa sport je moj hobi. Znači, ja sam partizanovac. Možda to nekoga, možda to ne vole zvezdaši kad ja to kažem, ali da vam kažem. Znači, ja poštujem one koji vole svoj klub. Da li navijaju za Partizan ili za Zvezdu, svejedno. Ali ako je neko spreman da da sve za svoj klub, onda ga ja poštujem. Ja mnogo više poštujem one koji vole do groba Crvenu Zvezdu, nego i neke partizanovce koje su spremni da pljuju na sopstveni klub, menjaju boje i tako da. Znate kako zove Partizana? Tako. Komšija svetskog šampiona. Ba dobro, sad ne bih da baš komentarišem to, jer u posljednjih 10 godina zna se ko je najbolji klub. Dobro, ali komšija... A da ne pričamo o košarci i tako dalje, Vaterpolu i tako dalje. A dobro, neki kažu i da je Marakana parking stadiona i ona ili tako dalje. To su smisli, kad je bilo sa Realom. Lepo je da se, daj Bože, da ni jedan Srbin ne slavi kad Partizan izgubi od Dinama. To bi bilo lepo, ali... Ili da nije bitno da ni jedan Srbin ne slavi kad Zvezda izgubi od nekoga tamo iz Slovenije ili tako dalje. Ali, žalost, nismo mi baš tako veliki Srbi kao što se predstavljamo. A da, slikali ste čak... Imam, znači, hobi, znači, sport. Hobi mi je, pošto sam, znači, volim sport, onda, naravno, volim i kladionice, gađenje. Igrao sam rukomet, ali bio sam, kao što znate, predsednik fudbalskog kluba Palilulac u Beogradu i predsednik košarkaškog kluba Partizan i potpredsednik Jugoslovenskog olimpijskog komiteta i predsednik Sportskog saveza Srbije u ono vreme. I sport je jednostavno moj život. Nešto što mi je najdraže u životu, spada među nešto što je najdraže u životu, osim moje porodice, osim ove partijske pripadnosti, jeste jedno priznanje koje sam dobio od navijača Partizana u vreme u oktobru ili novembru 2000. godine, kada je to bilo, nije baš bilo tako popularno da neko meni daje priznanje. Dobio sam plaketu grobara sa Juga, zato što sam ja još kao klinac i kao mali sam izlazio na slikama kao navijač Partizana na Jugu i tako dalje. Znači, to je moj, jednostavno, to je moj život. Drugi moj hobi jeste muzika. Ja volim da se opustim, volim da... Čak su neki koristili i za utiske nedelje. Jeste. A ja ne znam šta je u tome loše. Ništa. Šta je u tome loše da čovjek može da otpeva neku pesmu? To je najlepša stvar. Sad, možda im smeta pesma koju sam pevao, a pesma je bila Ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine. A dobro. Da sam pevao neku tužnu pesmu, verovatno bi to bilo simpatičnije. Koliko ja znam. Ali u svakom slučaju ja volim. Ja ne kažem da ja treba da pevam. Ja volim da pevam, ali u svakom slučaju volim merak. Ja sam sa Juga, kao što i ova pesma kaže, Ceca, ja smo iz istog sela. Volim merak. Mislim da nema meraka bez dobre muzike. I dobar sa Cecom. Ceca i ja smo veliki prijatelji. Znači, od malih nogu i do današnjeg dana. I u vreme kada je bilo lepo i kada je bilo teško i sve ostalo. Ja svoje prijatelje ne merim po tome da li mi je u određenom trenutku lepo ili teško. Već pre svega, moje prijatelje, moj prijatelj kakav god da je u javnosti. Ne pričam tu o Ceci, nego govorim o svima redom. Znači, postoji mnogo ljudi koji smatraju prijateljima samo one koji u određenom trenutku imaju neku funkciju, položaj, od koji imaju neki interes, koriste. Da, sad ovako, pošto si u fazi skidanja kilograma, još ide po restoranima ovako, u Urmajluci. Pa ja sam, već sam rekao, ja sam sa Juga. Znači, ja ono što ja volim, to je, znači, roštilj, to je taj južni deo. Volim paprike na kajmaku, volim dobru, znači, pogaču. Onako hrskavu. Ali sad je sve redigovano, jel? Ali sad to ne jedem, naravno. Odnosno, mogu to sebi da priuštim, ali uz određene redukcije nečeg drugog. Znači, ja ne jedem apsolutno slatkišu. Ima nekoliko meseci kako nisam pojao ništa slatko. Jedem biftek, uglavnom biftek, salatu, teleću čorbu i uveče voće. I to je sve. Ako bi se ljude tako hranili, niko ne bi imao problema. Ali mi ne možemo da pobegnemo od onoga što mi jesmo. Bože moj. I ja, na primjer, ne mogu da odolim kad odem u neki restoran da, naravno, koji me podsjeća na taj južni melos ili južni jelovnik, kao što je, na primjer, kumbara gore ispod Avale, gde imate vruću pogaču, koja je, znači, mas na pogači, aleva, paprika i sos. I voz, onaj voz. I voz.
to je katastrofa. A tu ne postoji čovjek koji će uz to da skida kilogram? Znam, znam. Kad se otvarala Kumbara, gazda se naljutio na mene i neke moje kolege. Kad su napisali, kaže, ceo vladajući vrh bio je Kumbar na otvaranju. Da. I onda se naljutio, kaže, pa neće opozicija dolaziti. Nema, rekao, čoveče, uživaj. Da. Ali dobro. A dobro, Kumbara, to je verovatno bilo kad je novi vlasnik. Otvaranje novo, da, da. Ali Kumbara je stari restoran, na postoji ranije. Stari, pa normalno, normalno. Ali si bio ovde u Korzo nekad, nisi? Nisam, prvi put sam, ali pa, po mirisu osjećam da je hrana dobra. Probaćeš, nadam se. Da li nekad odeš i na pijacu, tako? Odem, ali retko. Retko, tako. Znači, jednostavno, ja imam sreću da imam tazbinu koja ovde živi i koja voli da se bavi tim stvarima. Mm-hmm. Da obožavaju da to urade ili ne znam ja, da peku roštilj ili... Tako da me odmenjuju, da ne moram baš ti to da radim. Da li ima prijateljstvo u politici? Prijateljstvo? Pravo, mislim. Interes na stranu. Pa ima, ali nažalost, znate kako, kad bi čovjek gledao kako se visoki političari među sobom obhode, mislio bi da su veliki prijatelji. Kada bi gledao ovako, znači intimno, kad nema kamera, kad bi gledao pred kamerama, mislio bi da su krvni neprijatelji. Istina je negde na sredini. Da. Znači ja nikad nisam bio pristalica da sada pred kamerama vadim nož na nekoga i da ga ubijam, a kad se isključe kamere da onda se ljubim sa njim, pijem... Kao što viski, uglavnom to biva tako. Ja u principu mislim da politika ne treba da bude borba na život i smrt, ali zato to treba reći i svim ljudima, ostalim običnim ljudima, da se oni ne ubijaju na život i smrt kad se svađaju u kafani, na primjer, oko politike. Da. I u politici ima moguće su prijateljstva, ali veoma, kad je u pitanju politike, kad je u pitanju biznis, treba mnogo voditi računa gde je granica i kako izmjeriti šta je prijateljstvo, a šta je neko prijateljstvo iz interesa ili ljubav iz interesa. Da. Ponekad čovjek to kasno tek spozna da to nije bilo ono pravo. Nije te bilo ovoliko godina pod tabulima, slabotima, pod tim nekim aferama? Pa ja nisam imao te neke veće afere, imao sam sad ovu poslednju vezano za ove viceguvernera Narodne banke, ali ja se trudim da vodim jedan normalan život i da... Nema kesa ovde nigde ove. Da, da se moj život ne sastoji od afera. Da. Čak i ako nešto, ja volim... Eto, ne način, znači, mislim, ta afera malo je glupa, ja volim, i... Da kažem, ja volim da, znači, da budem i u diskoteci. Znači, mene ljudi mogu da sretnu na raznim mestima, gde me možda ne očekuju i ponekad i ne mogu da shvate da sam to ja. Da. Naprimjer. Mogu da me vide i kako sam šetam ulicom, mogu da me vide i kako idem u crkvu i ne znam, kako idem sam na utakmicu i mogu da me vide kako idem u diskoteku ili kako idem Suda, u neki pa restoran. Što da? Trudim se da se ponašam potpuno normalno. Tako da to je život neki, volim, trudit ću se da ono što je ostalo od života provedem onako, da ga posvetim onim ljudima kojima ja nešto znači. Da. Da li misliš, ja mislim da si ipak jedan simpatični političar, da ljudi vole, gotive? Pa ne znam, znate kako, nije to tako jednostavno. Ljudi, mislim, obično, ne mislim. Nije to tako jednostavno proceniti, zato što ako bi me ljudi upoznali malo bolje, verovatno bi imali još pozitivnije mišljenje. Ovako vas gledaju kroz neku sferu politike. A dobro, gledaju i možda, emisije, da, i možda gledaju polemičke i ne znam, i odnos prema meni ponekad zavisi od odnosa koji imaju prema celoj stranci, prema politici uopšte, prema političkoj sferi i tako dalje. Ja nikad do sada nisam imao neke neprijatnosti na ulici ili u kafani ili tako dalje. Možda zato što sam se uvek trudio da se ponašam potpuno. Da. Jel ova je, jel im, ćeš možda se kandiduješ za predsednika Srbije? Pa mislim da to u ovom trenutku nije realno. Znači, treba biti realan čovjek. U Srbiji se ne ceni baš... Ne sad, pa ti nemaš 60 godina, pa 70. U Srbiji se ponekad ne biraju najbolji. Vrlo često. Nego sve zavisi od rejtinga političke stranke ili do spleta određenih političkih okolnosti. Ja mogu da kažem da sam ja došao kao i mnogi moji drugovi, došao sam sa sela, sam se probio kroz život iz Žitorađa doći do Beograda. U Beogradu sam bio najbolji student u istoriji fakulteta,
sam sam se gurao kroz život. Trudio sam se da iza sebe ne ostavljam neke velike probleme, da sa svima budem dobar, jer sam se uvek rukovodio tom idejom da čovjek kada se penje gore mora da vodi računa pored kojih ljudi prolazi, jer kad silazi od ozgovu, opet će proći pored istih tih ljudi. Normalno. A jesi se čuo sa Slavom? Pa ja imam jedan prekid u komunikaciji sa njim koji traje već više od godinu dana. Sad će, ja mislim, sad ima i dve godine. To drugi kriv neko, jel sigurno? Koji je izazvan određenim problemima koje mi imamo unutar stranke i koji se tiču toga da glavni odbor stranke nije prihvatio neku listu poslanika koju je on tražio, a nismo prihvatili zato što na toj listi bilo mnogo ljudi iz Slobode, Jula i tako dalje, koji nisu bili prihvatljivi za ljude u Socijalističkoj partiji Srbije. I on je to shvatio lično i od tada je prekinuo komunikaciju sa njim. Mi kao stranka podržavamo njegovu odbranu u Hagu, trudimo se da maksimalno pomažemo njegovu odbranu i to nema nikakve veze u odnosu na te neke lične odnose i komunikacije. Nama je cilj da normalizujemo odnose sa njim i želimo mu da pobedi Haški tribunal. Ha, pa, valjda će. A što možemo očekivati ovako u nekoj bliskoj budućnosti od Ivice Dačića? Pa ne znam, na poslovno pravno, normalno, to je politika. Da. Da možemo zaobići politiku baš skroz. Pa na poslovnom planu, na političkom planu, mislim da je cilj SPS-a da se potpuno stabilizuje, da bude jedan važan politički faktor na političkoj sceni Srbije. Mi više nismo najveći politički faktor, ali je veoma bitno da ostanemo značajan faktor bez koga nema formiranje neke nove vlade Republike Srbije. I u tom smislu ću ja sve što budem radio u narednom periodu učiniti upravo u tome da kao stranka budemo imali neke bolje rezultate. A u svakom slučaju na privatnom planu želja mi je da se trudim da potpuno da politika i sve ove probleme koje postoje ne utiču na moj privatni život i da se trudim da ubedim ženu da ako možemo da dobijemo još neko dete. Odlično, sjajno. Želim ti puno uspeha na tom planu. Ti se boriš upravo. Boriš se više protiv bele kuge, škoja nam. A inače to mi je i sin zahtevao, pošto imali smo velikih rasprava kako će ćerka da se zove. Znači, sin je htio da se zove Anastasija, zbog cecine Anastasije, pošto je zaljubljen u nju. Ja sam htio da se zove Iva, pošto po meni da nešto ostane, ipak, jer ćerka kad se uda, uzme drugo prezime, barem da ime podsjeća na mene. Ali u svakom slučaju pobedila je supruga koja je mi mislila da ćerka treba da se zove Andreja ili Nina, pa smo izabrali Andreja, ali je Luka rekao dobro, ali će treća da bude Anastasija. Treća, što kaže i sreće, a sad još da skamo, čudi me ovako za toliko godina i vlasti svoga ti jedine koji te nisu probljali po džepovima i po imovini, nisu obogatio. Pa ja nisam, svakako nisam siromašan čovjek, znači ja imam stan koji sam dobio, imam auto koji vozim i smatram da mi je to dovoljno. Znači ja pripadam jednom srednjem sloju, pošto naravno ne mogu, bila bi potpuna demagogija kad bih rekao da sad ja pripadam siromašnom sloju stanovništva, jer to onda je toliko velika laž da to niko ne može u to da poveruje. Ali u svakom slučaju, meni ne treba više. Ono što imam, mislim da mi je dovoljno da moja porodica normalno živi i da mogu da platim ručak u kafanju. Pa da, kaže umerenost je filozofija života, je li tako? Ice, hvala ti što si bio gost emisije Podsjajna zvezda od mene i za dijasporu. Želim ti puno sreće i verujem da ćemo se uskoro čuti, vidjeti i pričati o lepim stvarima. Hvala Bogu da ne emitujemo negativnu energiju. Hvala ja vama svim, i vama i celoj ekipi vašoj i svima koji nas gledaju, želim također recipročno sve ono što vi meni želite. Sigurno, sigurno. Počnemo se probati malo ono što nudi restoran Malo. Ali umereno. Sve umereno, normalno. Ovo je bio Ivica Dačić, jedan od političara kome se veruje.